Ćao svima, ja sam Eleonora i danas za vas imam novi deo teorije zavera. U pitanju je teorija zavera, kao top 10 teorija zavera zapravo. Rešila sam zato što nisam pravila ovakav video, neko sam spojila u jednom više različitih teorija i napravila ovaj video za vas. I da, možemo da počnemo. Prva teorija jeste zapravo vezana za Titanic. Možda ste neki od vas i čuli za to, a to je teorija da se zapravo Titanic nije potonuo, već njegova, da kažem, sestra brod, Olimpija, mislim tako bar nazivaju kao sister boat, Olimpija. Postoji previše teorija o tome zašto se tako misli, ali jednostavno ta dva broda su bila dosta slična i jednostavno Olimpija bila stariji brod i onda se pretpostavljalo da je zbog toga se to i desilo i da je to zataškano i navelo se da je to zapravo bio Titanic. Ubacit ćemo par slika gde možete da vidite kako su ta dva broda izgledala jedan do drugog, ali su bili jako slični i ako budete želi mogu baš detaljno da napravim jer ima previše informacija, a ako sada o svakoj od ovih 10 teorija kažem previše informacija, bit će previše dug video, tako da da, to je jedna teorija. Druga teorija jeste zapravo nešto što mi je bilo jako interesantno kada sam našla, a to je da je sada zapravo 1720. godina, a ne 2017. godina. Zato što je Oto II. Zapravo promenio godinu dok kada je vladao, zato što je rešio da se njemu ne sviđa godina u kojoj je živio i onda je nekako da kažem ubrzao godine, ne znam kako bi to mogao lepo da vam objasnim. Ali on jednostavno želeo da živi u drugom dobu i onda je samo povećao broj godina. Postoji teorija s obzirom da sada trenutno ima jako puno terorističkih napada u celom svetu i onda postoji teorija da zapravo ljudi koji su na TV-u, koji pričaju svoje utiske o terorističkim napadima, da su to sve zapravo glumci zato što jednostavno vlada postavlja te glumce kako bi mogli da kontrolišu šta sve odlazi u javnost, to jest šta će mediji da objave, tako da to zapravo nisu ljudi kojima su se desile te strašne stvari, nego su samo glumci koji su jednostavno došli tu da glume. Ovo je neka teorija koja je sasvim moguća da se desi, nije mi toliko nešto neverovatno da to zapravo ljudi koji su na vlasti urade tako. Postoji teorija također za koju ste pretpostavljam čuli, to jest da je sletanje na mesec lažno i da se to zapravo odigralo u studiju i da je to samo bio način da Amerika sebe na neki način uzdigne. Ja iskreno verujem da je sletanje na mesec istinito i da se to zapravo desilo. Možda vi ne verujete. Ja iskreno verujem jer mislim da jednostavno od tada je bilo više zabeleženih puta kada su ljudi sletali i odlazili na mesec, tako da mislim da je to, da se to desilo, da je to bilo, da je to tačno. Sljedeća teorija, to jest peta teorija, jeste to da je Walt Disneyevo telo zaleđeno i da se on nalazi u jednom od njegovih poznatih Disneylanda. Iskreno, ja sam mislila da je ovo tačno, to jest da je to činjenica da je njegovo telo zaleđeno, ali sam malo istraživala po internetu i svuda piše da je njegovo telo zapravo kremirano, to jest da su njegovi ostaci rasprostranjeni po neko mesto, nisam sigurno, nisam zapamtila o čemu se radi, ali i dalje postoji teorija da je njegovo telo zapravo zaleđeno. Znate za ono da ljudi jednostavno koji imaju jako koji su bogati jednostavno uzmu i zalede svoje telo i onda kada kao se nađe lek za njihovu bolest ili tako nešto, njih odlede. Iskreno ne znam da li je zapravo bilo slučajeva da se ovo zapravo desilo i da je to tačno ili su to samo teorije, tako da bi to moralo malo bolje da istraži. Postoji teorija za glumca Nicolas Cage-a, ubacit ću vam sliku ako ne znam to o kome se radi. Ali postoji teorija da je on zapravo vampir, zato što postoji puno slika njegovih dvojnika, to jest
ljudi koji izgledaju bukvalno kao on u mnogo ranijih godina i koliko dugo se on bavi glumom, on, njegov lik se nije menjao, jednostavno izgleda isto i onda postoje razne teorije da je on vampir zato što jednostavno ima puno ljudi iz prošlosti gdje su nađene slike. Ljudi koji zapravo baš podsjećaju na Nicolas Cage, ubacit ću vam slike da možete lepo da vidite o čemu pričam. Postoje teorija koja je zapravo više teorija koje su teorije vezane za bukvalno svaku poznatu ličnost na ovom svijetu, sve ljude koji rade u Hollywoodu, sve pevače, da su oni umešani sa iluminatima. Ja mislim da je ovo bukvalno, mislim da ne postoji poznata ličnost za koju se nije rekao da su u iluminatima, zato što u njihovim spotovima se pojavljuju trouglovi i svakakve neke stvari. Iskreno mislim, za neke od njih je možda to i tačno, to mi ne znamo. Ali meni je malo nevjerovatno da je baš svaka poznata ličnost na ovom svijetu pripada iluminatima. Možda sam samo ja to mislim, možda samo ja to mislim. Ali jednostavno mislim da to malo... Ali je realno da postoji teorija bukvalno svima da su u iluminatima, tako da... Sljedeća teorija, to jest osma teorija, jeste vezana za princezu Dianu. Ona je zapravo, mislim, poginula u saobraćajnoj nesreći. Postoji teorija da je kraljevska porodica sprovela zaveru, da je ubiju i svakakve razne teorije. Ima dosta dokumentaraca o njenoj smrti i o svim teorijama koje zapravo dovode do YouTube videa. Ima dosta i YouTubera koji su zapravo snimili o njoj, tako da možete da pogledate nešto od toga ako vam ova priča deluje zanimljivo. Ali da, postoji, mislim, više je očigledno da je ona ubijena nego da je to bila samo nesrećna, da je to zapravo bio nesrećan slučaj. I pretposlednja, deveta teorija, jeste zapravo vezana za Simpsonove. I ubacit ću vam sliku na šta mislim, ali radi se o događaju 9/11, mislim tako se naziva događaj, to jest kada su srušene zgrade, to jest bliznakinje u Njujorku. I sad postoji epizoda u kojima, epizoda u Simpsonovima gde Lisa pokazuje Bartu časopis na kome je slika zgrada bliznakinja i pored toga je 9 broj, a to je, mislim, ono, izbačeno tog mjeseca, tako da da, to mi je onako bilo jako čudno s obzirom da ima zapravo dosta stvari gdje u Simpsonovima oni na neki način predviđaju neke stvari i ovo mi je bilo jako čudno kako se to tako desilo. Iskreno, bilo mi je jako čudno, ali da, ne znam šta bih mogla nešto specijalno da kažem, ali u svakom slučaju Simpsonovi predviđaju neke stvari koje ne biste verovali da će se desiti. I postoji jedna teorija za Lady Gaga, koja zapravo nju nisam spominjala u mojim videima, mislim, za poznate ličnosti, mada planiram da napravim drugi deo tog videa, tako da možda nađemo neke teorije o Lady Gagi. Ova teorija jeste vezana za to da je ona ubila pevačicu koja je bila pre nje i zauzela njeno mesto i preuzela njene fanove. Radi se o pevačici po imenu Lina Morgana i postoji teorija da je zapravo ubila Lady Gaga. To su neke onako novije teorije. Ona je zapravo skočila sa krova i postoji teorija da je u to sve bila umešana Lady Gaga. Mislim, ona nije bila toliko popularna, bila je mlada, talentovana pevačica, umrla je sa 19 godina. Ali postoji teorija da je Lady Gaga ubila. Ne znam koliko je, mislim, koliko je ovo tačno. Mislim, većina teorije zavera nisu zapravo tačne, ali jednostavno nam je zanimljivo da ih slušamo i čitamo na internetu. Ali ova, mislim, onako teorija... To bi bilo to što se tiče ove teorije zavera. Nadam se da vam se ovaj video dopao. Ako jeste obvezno ga, lajkujte i subscribeujte se na moj kanal i vidimo se u mom sljedećem videu. Ćao!